na Counter Strike 1.6, ajmo da počnemo. Mi smo sad na novom serveru i zabrat ćemo ovu. Sad idemo. No, ovaj mi je server nekako siguran. To je moj. E, ovdje ima neka rupa. To je moj. E, sad hoću izaći iz tog. Idemo pravo. To je... Vada imamo neki stari server. Igrao sam ja na ovom serveru i čini mi se da je malo star server ovaj, kako ja vidim, po mom mišljenju da je star. Sad ću vam pogledajte aviona ili da idemo pravo i da pogledajte ovu staru. To je, kuća je bila. Very nice. Kao što vidite, onaj, i samo da vam nešto naglasi. Posle te igre, kad budemo igrali, da ćemo probavati koliko su jake puške, koliko je onu. Pištolj jak. Valja... Aj ništa. Kako što vidite... Ići što mi iđe ta rupa ovdje. Vidite, unutra ima, ja mislim da ima voda unutra. Da se prvo pokušam popiti gore, ne možemo. A ne, pošto... O, nisam nikad bio na ovo. Sad ću vidjeti što je ovo. Ovdje bi trebala, ja mislim... O, dobio sam! Ne vidim. To je svjetla, ja mislim. Poslije toj igrice kad budemo snimali, snimat ćemo koliko puška o jačini pušaka, koliko mogu dostići na 5 km. I zabrat ćemo 5 pušaka. I pa ćemo isprobavati na bilo kojim što nađemo. Subujte se na ovaj kanal i lajkujte ga. I pišite komentare šta vi mislite od ovo i šta bi mogli snimat. Kao što vidite, ako nas budete pratili, bit će vam zabavno sa nama. Šta vi god kažete, mi ćemo snimat. Brzo ćemo dostići dosta... Brzo ćemo dostići do 100 subscribera. Subujte se na ove kanale da dođemo do 100 subscribera. Snimat ćemo live uživo. Ako vam se sviđa ta igrica, ostavite like, shareujte, followujte me na Instagramu, Oldings, Golub. I evo, to je to. Gleda da bi mogao Almine kupiti sebi jednu minčestiru.
4, ne znam, 1101. Vidite koliko imamo para. Pošto se malo kamera tresi. E to bi bilo to. I